baš tako divno. Što je, Jennifer? Kakva ti je lijepa lutka. Njena haljina podsjeća na čokoladu. Jao, slomila se, šta da radim? Kako to da popravim? Šta je to? M&M's bombone? Wow, kako cool! Sad je čokoladna haljina moje lutke postala tako lijepa. A ja sam našla novu haljinu za svoju lutku. Wow, prelepo! A sad ću našminkati svoju lutkicu. Prvo oči. Odlično, a sada usne. Jao, ne sviđa mi se frizura. To treba da se popravi. Sad ću nešto da smislim. Uzet ću ovu čokoladu. Dakle... ups, nije ispalo baš najbolje. Dobro, nema veze. Hajde da to pojedem. A sada uzimam čokoladu i stavljam u aparat za testeninu. Tako je. A sada istiskujem čokoladnu kosu na moju lutku. Gotovo, šta kažeš? Ne? U redu, daj da razmislim. Nemoj plakati. Ja znam kako sve da popravim. Imam čokoladu sa šećernom bunom. Gledaj, ispala je sjajna kosa. Da. O, baš ti hvala. Nema na čemu. A sad se vraća moje lutki. Hajde da ti napravimo najbolju frizuru u tvom životu. To je moj češalj. Moram da očešljam i svoju lutku. O ne, kosa se topi. To je sve zbog fena. Jao, sad se moja lutka pretvorila u mrlju čokolade. Jao. Kako ukusno. Sviđa mi se. Jao, strašno. Wow, gitara. Čekajte, zar je to samo igračka? Htjela bih čokoladu. Ali čokolade je kod mene ovog puta. Ti to nemaš. Ne može. Čokolada je samo moja. Joj, tako je ukusna. Prelepo. Wow. A unutra je gomila bombona ekstra. Jo, blago tebi. Da, ja obožavam slatko. Šta je to bilo? Šta si uradila? Moja čokolada se razbila. Naljutila sam se na tebe. Ma daj, sad ću da ti odsviram nešto. Pokazat ću ti šta je pravi rock. Dakle, jesi spremna? Onda slušaj. O, da, kako cool. Moja muzika je najjača. Evo i prvi fanova. Super, svi me vole. Hajde da razbijemo gitaru. Da, to je bilo tako moćno. Gde me nosite? Meni se to čak i sviđa. Šta je to bilo? Šta sam propustila? Jao, koji haos. Moja gitara. Sad su ostale samo mrvice. Opa, Labubu, ja imam čokoladnog. A ja pravog. Bela, želim da počnem prva. Jedva čekam da probam. Da, znala sam. To je prelepo. Čokolada se topi ustima. A ja imam igračku, vidi. Baš me briga. Čokolada je bolja. Pa nije. Igračka je super. Ma daj. Čokolada je 100 puta bolja. Preukusno. Hoću da pojedem sve do kraja. O, da. Šta? Tvoj Labubu je živ? Da, vidi. Zna da pleše. Kako slatko. A mogu i da ga presvlačim. Tako si sladak. Volim te, dragi. Ti si mi najbolji prijatelj. Daj da te slikam. O, da. Ekstra. Jennifer. Zašto me tako plašiš? Jo, naježila sam se od straha. Baš si smešna. Da si videla svoju facu. Vidi. A moj Labubu će imati svoj motor. On je
je tako cool. Hajde, probaj da voziš. Da? Šta? Gdje si ga odnela? To je moj Labubu. Nemoj da ga pipaš. Ej, vrati mi. To je moja igračka. Marš. Baš si bezobrazna. Ti si bezobrazna. A ti si Cicija. Sad ću te prebiti. Ja ću te prebiti. Mogla si lepo da mi daš igračku. Neću, to je moja igračka. Kakva si. Nikad nećeš dobiti Labubu. Eto ti još. Eto i tebi. O, šta? Gde je otišao Labubu? Wow! Dobila sam šminku. I ja imam šminku, ali pravu. Dakle, vreme da se našminkamo. To ja ću biti prva. Dakle, hoću da počnem s ružem. Tako sam lepa. Bela, šta ti je? I ja sam odlučila da namažem usne. Preslatko. Moj karmin je čokoladni. Jao, strašno. Okej, a ja ću se lepo našminkati. Stavit ću rumenilo. Da. A zatim senke. Wow, vidi kakvu lepu paletu imam. Da. Izgledam ekstra. Bela! Šta je? I ja volim da se šminkam, ali i da jedem. A sad ću staviti rumenilo. O, da, ova čepkica je prelepa. Obožavam čokoladu. Jao, izgledaš strašno. Pogledaj se. Šta? O, ne! To je grozno. Jao, kako da skinem sve to? Presmešna si. Ne mogu. A vidi, ali ja barem mogu da jedem svoju šminku. A ti ne možeš? Haha! Mogu čak i senku da pojedem? Jao, ti nisi normalna. Šta radiš? Eto šta? Moja senka je također jestiva. Vidi, a unutra su bombone. Zar to nije prelepo? Da, divno. Hoću da pojedem sve do kraja. Jao, blago tebi. I ja sam gladna. Daj mi barem parfem da probam. Molim te. Šta? Ne pada mi na pamet, ali okej. Eto ti malo. Šta si uradila? O ne, sva sam u čokoladi. Izgledaš ekstra. Posluži se. To je zaista dobro. Hvala. O ne, da li je ovo crvena paprika? Bela, ti si prva. Ne, ti si. Ti si. Ti si. Okej, tišina. Hajde da odlučimo pošteno. Ko će biti prvi? Jao, nerešeno. Hajde onda zajedno. Da, hajde. I idemo. Kod mene čokolada. Pazi šta radiš. O ne, moja paprika se istopila zbog tebe. Izvini, nisam htjela. Hoćeš? Ne bre. Pa, dobro. Jao, moja čokolada. Ostalo mi je malo na rukama. Cool. Opa, to je kola. Ekstra. Na izgled je čokoladna. Bela, šta je bre? A kod mene je prava kola. Pa dobro, ja više volim čokoladu. Vidi. Čak je i flaša čokoladna. A šta je unutra? Wow, koliko bombona. Šta radiš bre? Vidi, ja sam dobila medeni žele sa ukusom kole. Zar to nije super? To je čak i bolje nego prava kola. Tako slatko i ukusno. Neverovatno. Stvarno sam oduševljena.
Šta je bilo? Zašto ne mogu da odlepim flašu? Jao, sad mi se i druga ruka zalepila. Ajoj, kako si smotana, nevjerovatno. Ma daj, šta da radim? Dobro, pomoći ću nogom. Jao. O ne, slomila si moju flašu. Kako si smela, Bela? Izvini, eto ti. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao društvo!